Kažeš, nije tačno. Ja nisam položila vožnju samo zato što sam imala loše iskustva sa instruktorima vožnje. To su najveći manijaci. Da, pa dobri nastavnici fizičkog, da, kad krene sina da ti komentariša, ti je veliko dupe se smršao odnosno na prošlu godinu. Ali ne to, nego ja nisam položila vozački, znaš kad kažu kao pa žene nema, mnoge žene nemaju vozačku, ne, pa ja nisam položila samo zbog instruktora, to su neviđeni manijaci. Tri instruktora sam promijenila, prvi mi je viče na času, udari tetu u guzu, prođi pored nje, kaže, otvori prozor da udarimo tetu u guzu, znaš, ja gledam, mislim Sandrijana, jevo te, najebala si, znaš. Zamijenim njega, kažem roditeljima, nešto mi ne odgovara ovaj instruktor, rekao da ga zamijenimo, dođe drugi, kaže ovaj drugi, automobil ti je, kaže, kao muško telo, svaka tačka, svaki deo automobila ti je jedna erogena zona. Evo te, ja rekao, šta je ovo u pitu materinu? Zamijeni mi njega, dođe treći, kaže treći, menjač vam je kao muški polni organ, morate lagano sa njim, ne možete, kaže, besno i ajmo, kaže, zajedno da ga vežbamo. A znaš šta je još rekao? Kaže, eto, vi ste došli zakopčani do grla, a da znate da ja znam da mi, iako ste zakopčani, da ja znam da vi imate grudi. Ja rekao, ne razumem, kaže, pa meni žene dođu namjerno, kaže, ovdje ovaj, u minićima, u haljinama, kaže, sa dekoltejima, namjerno, kaže, hoće da ih pipkam, kaže, a, eto, vidite, vi ste vaspitani i došli ste zakopčani. Ali da znate, kaže, iako ste zakopčani, ja znam da imate grudi i cenim, zato vas cenim što ste, kaže, zakopčani. Ja se zaledela od straha, rekao, sad ćemo ovaj odveze u šumu. Samo sam izletela iz kola, rekao, ne treba mi ni vožnja, ni ništa, razumeš, vozit ću se gradskim, iću peške.